Mi smo imali zanimljivu situaciju da smo na kraju 2020. godine, kada smo uporedili brojke sa prethodnom godinom, u 2020. godini smo imali manji broj prijava nego što su to bile prijave u 2019. godini za nasilje, kada se negde možda očekivalo da bude veći broj prijavljenih slučajeva nasilja. Mi smo imali tada oko 35 prijava manje nego, kažem, prethodne godine. I naše razmišljanja su u pravcu da je to realna slika, iz razloga što je 2020. godina bila godina kada je proglašena pandemija, kada su porodice tačno bile više u kući, kada smo imali zabrane kretanja i kada su ljudi bili više skoncentrisani na zaštitu svog zdravstvenog stanja i svog unapređenja, da kažem, zdravstvenog položaja. Nakon toga i nije bilo mesta i elemenata za nasilje. Zato je broj prijava verovatno i manji. Vidjet ćemo šta će godine koje su pred nama da donesu i pokažu, jer sada već imamo situaciju kada smo se, da tako kažem, srodili da živimo i funkcionišemo sa virusom koji je aktuelan i da se uvodimo negde u normalnije životne tokove i sada već možemo da očekujemo da porodične situacije tamo gde je bilo problema sa komunikacijom i uopšte u porodičnim odnosima, da možda i dođe, što niko ne bi naravno voleo da dođe ili da eskaliraju određeni oblici nasilja. Pirot je grad koji veoma radi na prevenciji nasilja, donosi određene mere, prepoznaje potrebe i prepoznaje ono što treba da bude usluga ili pomoć žrtvama nasilja. Ja uvek ističem veoma dobru saradnju svih institucija sistema koje su povezane na rešavanje ovog problema, da postoje internet timovi koji se često sastoje u vezi ove problematike, da su institucije razmenjuju brojke, iskustva, podatke i da veoma ozbiljno rade na ovoj problematici. Što se tiče preventivnog delovanja, takođe Pirot veoma davno, kada je već počelo da se priča o nasilju kao ozbiljnom problemu, doneo određene protokole, podzakonske akte, koje pravilnike koji nas obavezuju na određenu preventivnu aktivnost i mi se toga i pridržavamo i radimo. Sve emisije, nastupi javni u medijima i tako dalje koje govore o nasilju su jedan vid preventive, jedan vid preventivnog, primarnog preventivnog rada, što je jako važno i jako bitno. Jako bitno je da se nasilje prijavi na vreme, da žrtva ne zapadne u taj krug nasilja i da žrtve imaju poverenje u institucije sistema da će njihovi postupci biti brzo i adekvatno okončani, što ja mislim i jeste slučaj u Pirotu. Takođe da znaju da imaju i određene usluge koje su donešene na nivou grada za žrtve nasilja, da i da nijedna žrtva nasilja ne treba da trpi nasilje i da nasilje treba da bude prijavljeno. Prijavljeno i od strane žrtve nasilja, a takođe i svih nas koji smo možda nekad u nekom trenutku indirektno učestvujemo, odnosno primećujemo da negde ima nasilje. Nasilje jeste ozbiljan problem, u nasilju treba ozbiljno i otvoreno da se govori, treba još uvijek da se radi na preventivnim programima, možda i programima sa nasilnicima i tako dalje, i još puno treba rada da bi bila nulta tolerancija na nasilje. Naravno, svi mi koji profesionalno se bavimo ovom problematikom, trudimo se da svojim znanjem i svojim radom doprinesemo da idemo ka cilju, znači da nasilje bude iskorenjeno.